wycieraczki, właśnie instruktor nie uczy się wtyczyć do tego wiatruku. Wycierać się może urodzić, bo ma tri nepretrano komplikowane. Postaci sa čokolade, radit ćemo neku panakotu sa čokoladom i sosom od višenja. Radit ćemo čokoladni fondan, to je jedna naša nezaobilazna postavstica i svuda po restoranima i po hotelima. Topla postavstica u kombinaciji sa lepim sosom od šumskog voća i sladoledom od vanile. I uradit ćemo jedan čokoladni mus od mlečne čokolade sa lešnjom. Čas Metro i CPG škole kuvanja. U pitanju je tema čokolada, just chocolate, prosto omiljena namirnica i nas profesionalaca, ali svakako i oni koji vole da uživaju u hrani. Prave neke postastice od čokolade, evo još par nekih malih, da kažem, cakica koje bi mogle da pomognu da dezert bude još bolji i još kvalitetniji. Pa recimo, da bi panakota bila malo ukusnija i lepša i kremastija, bitno je da kada je kuvamo, da ne prokuva, nego samo da se zagreje do nekih otprilike 80 stepeni, da bi želatin mogao da se istopi. Ili, recimo, ako pravimo čokoladni mus, bitno je da pavlaku koju stavljamo ne prelupamo, odnosno da se nalupa do nekih njenih 70%, jer mi posle u to još umešamo par nekih stvari gde dolupamo pavlaku i onda ona zadrži da bude onako vazdušasta i lepa, prijatna, recimo tako neka. I šta je bitno, recimo, za čokoladni fondan koji smo isto večeras radili, bitno je kad spajamo ovaj namirnice da sve bude toplo, da bi on zadržao svoju, da bude dovoljno likvidan, da lepo se sipa u formu i onda kad se peče, onda je sve to na svom mestu, ne može da dođe neko pucanje ili nečega što je bitno da kolač izađe ceo, a kad ga presečemo da iscuri čokolade. U Zoranu Satiniju, koji je i drugi put sa nama, poklonimo treći kurs gratis, pošto smo videli da mu između dva kursa bio i rođendan, tako da ovaj put želimo da se kažemo da sledeći kurs koji će vam čekati u četvrtak, dobit ćete gratis. Hvala na tome. Ja sam Milan iz vinarije Tikveš. Danas ćemo našim polaznicima predstaviti jedno sjajno vino iz vinarije Tikveš. U pitanju je Aleksandrija Cuvée Red. Aleksandrija Cuvée samo znači blend, mešavina, miks, kupaža. Konkretno kod ovog vina u pitanju je kupaža tri sorte. Jedne domaće, domicile naše, to je Vranec iz Makedonije, i dve međunarodne, Cabernet, Sauvignon i Merlot. U ovaj brak je svako uneo ono najbolje što ima, tako da smo od Vraneca dobili sjajno telo, puno tanina i izraženu boju. Boja ovog vina je izraženo tamno-crvena sa rubin nijansama. Kada su u pitanju ukusi kod ovog vina i aromatika, ono što
prvi put na nosu osjećamo, to su izražene arome šumskog voća i suvi šljiva, dok na ukusu vranac koji je sjajno ukroćen od Cabernet i Merloa, imamo puno začinskih tanina i jednu sjajnu i dugu završnicu. Cabernet Sauvignon, Merlo, sjajno se kupažiraju i uparuju sa vrancem zbog svojih karakteristika i ovo vino je kao takvo sjajni pratilac čokoladnih dezerata koje ćemo danas degustirati. I evo, kao što možete da vidite, iza mene je u toku testiranje jednog od nekoliko dezerata koje su naši polaznici uradili uz pomoć našeg instruktora, profesionalnog podplastičara Marka Trpkovića. I prosto, ceo prostor miriše na čokoladu. Jednostavno, užitak je neopisiv i siguran sam da svi koji su danas ovde sa nama uživaju. I želimo sve vas da pozovemo da se uključite na neku od narednih radionica koje se dešavaju u Metro Horeca centru i da sami okusite izvrsne ukuse različitih kuhinja, ali i da se oprobate i da možda steknete nove veštine u pripremi možda nepoznatih, ali možda i poznatih recepata. Svaki put uz pomoć profesionalnog instruktora. Dobrodošli.